Ovogodišnji 41. Jastrebićevi književni susreti održani su u Vašici u spomen na grobu Blagoja Jastrebića, gde su se učesnici okupili i evocirali uspomene na velikana naše književnosti. Predsednik književnog kluba Blagoja Jastrebić, Đurica Delinski, o ovom susretu kaže sledeće. Sam podatak da su to 41. tradicionalni susreti književnika u čast Blagoja Jastrebića, a Blagoja Jastrebić je poživeo 38 godina pre nego što je u 308. godini izgubio tragičan život u saobraćajnoj nesreći. To je jedan divan primer trajanja jedne manifestacije i odavanja pošte nekome ko potiče iz ove sredine i ko je proslavio pre svega sebe, a zajedno sve nas. Mi se nadamo da će, pošto stižu mladi naraštaj, da će ova manifestacija još dugo, dugo živeti i radit ćemo na tome da to tako bude. Učesnici 41. Jastrebićevih susreta bili su pesnici iz Beograda, Šapca, Bjeljine i članovi književne zajednice Šid. Prisutna je bila i Slobodanka Jastrebić iz Beograda, supruga pokojnog Blagoje, koja je na veoma emotivan način govorila o stvaralaštvu svoga muža. Jako mi je drago što sam ovde sa književnicima i pesnicima koji su čitali Blagojevo književno stvaralaštvo. Jako mi je drago što je to sad, što smo sad u školi, bili smo na groblju, a sad smo u školi među decom. Blagoje je ovde završio osnovnu školu, on je bio ovde, ovde je odrastao, ovde su njegovi koreni. Knjiga koju je napisao na Filipovom putu i Ševinkas upravo govore o ovom podneblju, o ovoj zemlji. Knjiga Ševinkas je pripada grupi omladinskih romana i to je jedna prelepa priča o ljubavi između dečaka i konja. I ja kad vidim ovu decu i kad vidim ovu Sremsku ravnicu, ne mogu da se ne setim svega onoga što sam čitala u njegovim knjigama, posebno u toj knjizi Ševinkas. Drugo, hvala svim ovim književnicima koji dolaze i koji se skupljaju na ove Jastrebićeve književne susrete. To je lepa prilika i uopšte za našu Srbiju da pokažemo kako kultura postoji ne samo u Beogradu, nego i u unutrašnjosti. Prigodan program uz nastup pesnika izveli su učenici škole Vuk Karadžić iz Vašice i članovi Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Šida. Promovisana je zbirka autorskih radova učesnika ove manifestacije, a svi su dobili i zahvalnice od kluba Blagoja Jastrebić.